Naravno, svi moji putevi vode preko Stalaća. Stalać je jedan železnički čvor vrlo bitan u mom životu. Smeh je zdravlje, smeh je radost. Oni ljudi koji znaju da se smeje, da se radi, to su najsrećniji ljudi. Najveći kompliment za mene kažu: majka Vuko, divno si igrala u Živadinku. Ja nikad nisam bila zadovoljna sa onim, uvijek sam mislila da mogu više. To je nekako i nešto što je pozitivno u mom poslu. Ali ja drugče ne mogu, ja sam se zato opredelila za ovaj posao. Baš zato što mislim da sam i htela i želela baš da dođem o čemu sad vi govorite. I ako je tako kako vi kažete, kako vi to željate, ja sam postigla sve u pozorištu. Još uvijek je pozorište za mene tajna, ali vi evo potvrđujete neku tezu koju moja nije bila uzaludna što sam ovako radila. Nekada, kad smo bili mladi, pa kad sednemo posle završene predstave, kažemo 10 komada i punu korpu hleba. Mi smo došli na isto to vreme, nažalost, danas. Ja ne žalim što je to tako. Tužno je to što kažem, ali je tako. Kad se svedu računi, kad se nekako dođe do kraja, gde si, šta si bio, šta si uradio, ispada sem aplauza ništa, ali stvarno ništa. Evo, bolji život je prestao, sad ćemo ga sami stvarati. Ja trajem. To nije slučajno, verujte mi, ali kad se vratim unazad, moj život vredi za 5 života, ne za 1. I to je najlepše nešto što je u mom životu i što se stekla. Već 3 godine od 1982. u pozorišnom životu Beograda prisutan je sabirni centar Duška Kovačevića u Beogradskom dramskom u režiji Ljubomira Draškića. Razgovaramo tim povodom sa glumicom Radmilom Savićević. Radmila, dobro vam večer. Dobro večer. Evo, upravo smo završili predstavu. Ja se uvijek lepo osjećam posle ove predstave. Stvarno. Mislim da cijelu predstavu igramo sa vrlo velikim zadovoljstvom, već je dugo na repertoaru. Prosto se mislim gde su bili ti mladi ljudi ranije, dok sam bila mlađa, da sarađujem, da radim sa njima, kad govorimo o Kovačeviću, koji je stvarno izvanredan pisac. Ja mislim da treba godine da prođe da se rodi takav čovjek koji može tako da napiše kako je to Kovačević napisao. Ne samo Sabirni centar, nego i Balkanskog špijuna i Radovana III i tako dalje. Predstava je jako lepa. Publika uvijek ode zadovoljna, uvijek nam je puna predstava. To je jedno posebno zadovoljstvo, znate. Kad je svako mesto i kad je puna predstava, onda se drugčije, čini mi se, igra, onda je i namenski ono što i pozorište svoju funkciju izvršilo onako do kraja. Pisac Duško Kovačević je izgleda ostao dosledan, veran nekoj nušićevskoj tradiciji, nušićevskom pozorištu sa nekim možda malim modifikacijama, nekim transformacijama. U svakom slučaju Sabirni centar možemo da okarakterišemo kao angažovanu komediju naravi o nekim našim temama, na neke naše teme, pa i možda sa nekim malim prebiranjem po istoriji, ali onih malih, običnih, svakidašnjih ljudi, običnih smrtnika. Pa, specijalno Sabirni centar, on se svakog trenutka događa. I tome je aktuelnost tog teksta, apsolutno. Jer on može da se prenese i na neko drugo vreme, a i na ovo vreme današnje. I to je velika prednost takvog komada. I kamo sreće da imamo takvih komada više na repertoaru na pozorištu. Reditelj pozorišni Ljubomir Draškić na jedan zanimljiv način, baš kao i sam pisac Duško Kovačević, spaja taj zagrobni život i ovaj. A kako je sve to učinila glumica Radmila Savićević? Da li je bilo teško? Da li je verovala u to? Da li je verovala u onaj pokretni podijum? Pa ja sam u ovoj predstavi na zemlji i ja tu ulogu jako mnogo volim, moram da priznam. Mislim da je to prava onaka uloga po moje meri za mene. Ja ne znam šta je mislio pisac kad je pisao, ali baš je, imam utisak da je napisao za mene. I volim je da igram, volim sve u toj predstavi, apsolutno sve od prve do posljednje gore. I znate šta, kad pisac napravi pozorišni komad, napiše, pa za svaka uloga nešto znači, to je velika stvar. Velika stvar.
Mi ovde, lepo je kad glumci nadmaše pisce, a ovde tu smo nekako tu zajednički, čini mi se, i pisac, kao što i glumac, i reditelj. Raškić je jedno simpatično stvorenje, vrlo smo lepo, prvi put je režirao kod nas u Podvigu, vrlo smo lepo sarađivali, jedan drag, jedan šarmantan čovek i kao, valjda ćemo imati sreću, bar ja da ću imati sreću, ja sam pri kraju, da ću imati sreću još jedan put da nešto radim sa njim. Rekao ste da je izgleda pisac malte ne napisao tekst baš za vas. Međutim, publika ima utisak da glumica Radmila Savićević glumi kako se pojavi. Da li je to možda neki najveći plus koji glumac može da dobije, da kako se pojavi, on je glumac, da glumi svojom pojavom, da je možda i svaki pokret neki van toga, van uloge, van tog običnog života glumca suviše? Pa ne znam, uvijek su mi govorili, jao, pa ona to tako radi, kao da uopšte ne glumi ništa. Ja mislim da sam ja izabrala jedan najteži put. A to je da se ja i gledalište apsolutno razumemo. Da, i gledalište je bilo aktivno. Hvala vam puno, još mnogo godina radi, još mnogo ovakvih uloga, baš kao da su napisane za vas. Hvala lepo, prijatno. Povodom pozorišne predstave Poltron Siniše Pavića u režiji Aleksandra Đorđevića i u izvođenju Beogradskog dramskog pozorišta razgovaramo sa glumicom Radmilom Savićević. Čini se nekako da je pozorišna predstava bar ova fragmentarna. Ako je fragmentarna, onda treba nešto brzo da se događa, nešto brzo da se smenjuje. Scenografija je baš tako i prilagođena, a kada sve to se ukomponuje, onda komika situacije, čini mi se, dolazi do izražaja, a kada je komika situacije u pitanju, u ovoj predstavi i u mnogim ranije, Radmila Savićević je neprikosnovena. Bravo, Miko, ali mislim da su, za razliku od mene, ovde svi glumci, mlađi, divno su uklopili u predstavu. Tako da bio si očevidac da je predstava divan. Meni žao da smo ovdje samo jedno večer, što nismo duže, da to Banjčani imaju prilike više da doživi i da vide. Inače, u Banji me sve posjeća ovde, posjeća me na prošlo vreme. Ne mogu Banjčanima da oprostim što su onu divnu letnju pozornicu u ime, kao i amfiteatr, gore iznad ovde malo Čajkinog spomenika, što ta pozornica više ne postoji. Sjećam se prvi dan, 45. godine, 46. na terasi Kupatele, prve predstave koje se, sad baš pričam koleginicama, prve predstave koje se Banja uvijek bila centar zbivanja, vrlo važnih za našu kulturu. Kad se sećate tako daleko, se sećate da smo razgovarali jesenas posle Savirnog centra u Beogradu? Jeste, isto smo ovo govorili, jel da? Da, nešto smo slično, ne, ovo smo pričali u telefonskom razgovoru. Dobro. A jeste, ja ću to stalno da pričam. Ja ću stalno da podsjećam ljude iz Banje da ta pozornica mora da se vrati kako je bila i da je to zadatak ljudi odavde da naprave tu divnu pozornicu letnju klaposti. Kada sam vas ovo podsjetio, nisam mislio da se hvalim da smo onda pričali. Htedok samo da kažem i ovo. Šta za jednog glumca znači i šta za publiku znači? Za publiku možda mnogo, za glumca isto toliko, ali objasnite nam. Radmila Savićević glumi kako se pojavi. Čak možda i u običnom životu. To je velika stvar za glumca, izgleda glumiti kako se pojaviš. Pa ja imam osjećaj i znam da sam izabrala najteži put. Ovo što ja radim, to je najteži put. Ali ja drugče ne mogu. Ja sam se zato opredelila za ovaj posao. Baš zato što mislim da sam i htela i želela baš da ovog da dođem o čemu sad vi govorite. I ako je tako kako vi kažete, kako vi to željate, ja sam postigla sve u pozorištu. Još uvijek je pozorište za mene tajna, ali vi evo potvrđujete neku tezu koju nije bila uzaludna što sam ovako radila. Rekao ste da dođete nam opet. Hvala lepo. Hvala lepo.
poklonici kulturnih zbivanja. Našu sagovornicu nije teško predstaviti, imali ste par prilike puta da je čujete u našem programu, znate je sa malih ekrana, sa teatarske scene, dakle iz pozorišta i iz mnogobrojnih filmova. Popularna Radmila Savićević. Gospođa Radmila, dobro nam došli u Vrnjačku banju. Dobro večer. Posle mnogo godina pa šta ja znam, sa ljubavlju se vraćam ovde uvek. Vrnjačka banja je vezana za moju najmlađu mladost, to jest ja sam iz najranije mladosti vezana za Vrnjačku banju. Sećam se divnih predstava prvih na terasi kupatila. To je bilo negde 45. već 46. godine na čelu sa Borom Mihajlovićem. I kasnije Vrnjačka banja u odnosu na sve, mislim, veće gradove i tako, imala je snage da mesec dana u ono vreme drži, recimo, pozorište svake večeri da se igraju predstave. To je sad prosto nemoguće više učiniti. Sad jednu predstavu dovedu ljudi pa je to strahovito skupo i prosto neizvodljivo. A onda je to nekako drugčije sve bilo. Ne umem te da objasnim. Valjda drugi mediji nisu toliko bili prisutni, nego smo bili samo opredeljeni na pozorište. Uvijek kad sam u banji, sećam se toga. To su bili lepi dani moje mladosti kroz Vrnjačku banju. Ja svaku ulicu znam ovde, kako idem sad pa vidim šta se ruši, šta se novo zida. Naravno, život ide dalje i tako i treba. Ja lično vam kažem, ovih dana ja sam profesionalac, ja moram da radim svoj posao, kao što lekari, hirurzi operišu, kao što se svi bavimo normalno svojim poslom, tako i pozorište mora da radi, ali sve mi je ovo teško, pa da mogu da vam kažem. Ovih dana moja Morava plače. Gospođa Radmila, da eto ja skromno dam svoj doprinos u prilozima za vašu biografiju koje mi je otkrio pisac, dramski dramaturg Slobodan Stojanović. Kada već govorimo o tim vašim ranijim dolascima u Vrnjačku banju, vi ste ovde dolazili sa svojim suprugom i tada mi je još Slobodan rekao da ste bili vrlo vitki i da ste i onda voleli da zapevate kao što to i sada činite. Jeste, pa mogu da kažem, ja sam se venčala i odmah sam igrala, iste večeri sam igrala predstavu ovde. To je sad bioskopska sala, to je nekada bila pozorišna sala, sećam se, bila izbiračica. I tu su moji čak i svadbeni dani prošli. Divno je to bilo življenje, to je bilo nešto što, ja sam dolazila i sa Kruševačkim pozorištem i poslije sa Niškim pozorištem. Svakog leta. To je jednostavno bilo nešto normalno što je bilo za Vrnjačku banju, da izdrži pozorište svakog leta po mesec dana. To danas, kad pričamo, izgleda malo ovako čudno. Naša sagovornica, naša gošća je glumica Radmila Savićević. Uz uvažavanje svega onoga što ste do sada ostvarili u teatru, dakle na pozorišnoj sceni, zatim na filmu, možemo bez nekog livljenja da kažemo da je ipak neka kruna u vašoj glumačkoj karijeri, dakle jedna tačka na i, bila i uloga vaša u seriji Bolji život. Da li vam je žao što se serija neće nastaviti i kako ste radili sve te godine? Pa, evo, Bolji život je prestao, sad ćemo ga sami stvarati. Da kažem, ja sam bila 25 godina glumica van Beograda. Bila sam u Kruševačkom pozorištu, kasnije u Niškom pozorištu. I onda sam prešla za Beograd. Naravno, svi moji putevi vode preko Stalaća. Stalaća je jedan železnički čvor vrlo bitan u mom životu. Ja nikad nisam bila zadovoljna sa onim, uvijek sam mislila da mogu više. To je nekako i nešto što je pozitivno u mom poslu. Htela sam i sad nekad mislim da nisam uradila onoliko koliko mogu. Ja trajem
znate šta, televizija je velika selekcija glumačka. Ja sam imala sreću da na toj televiziji trajem. To nije slučajno, verujte mi. I zato što stoji jedan veliki rad, strahovit. Ja sam izabrala najteži put, a to je, meni vrlo često kažu, vi tako to radite kao da ne glumite, a to je ono najteže. I kad kažem da sam izabrala najteži put, ja sam znala šta radim. Glumiti danas ne isplati se mnogo, ali kad se vratim unazad, moj život vredi za 5 života, ne za 1. I to je najlepše nešto što je u mom životu i što se stekla. Možda da kažemo i ovako da vredi za svaku ulogu, za svaki onaj život koji je na sceni, na televiziji, na filmskom platnu trajao nekoliko sati. Gospođo Radmila, bili bismo nepravedni ako ne bismo pomenuli i to da ste vi bili jedna od glavnih glumica u jednoj seriji koja je prethodila Boljem životu i praktično najavila uspešnu jugoslovensku televizijsku produkciju, a to je Pozorište u kući. To je Pozorište u kući, dakle, možda ste i jedna od retkih glumica koja je imala tu sreću da znanje i umenje svakako učestvuje aktivno i tekako u 2 najznačajnija dramska projekta televizije Beograd. Tačno. Meni danas najveći kompliment za mene, kažu, majka Vuko, divno si igrala u Živadinku. To je najlepši kompliment. Ja mogu da vam kažem da je ta majka Vuka ostavila veliki trag u mom životu. Nekako, čini mi se da me publika najviše i pamti po njoj. I sve ovo što se sad događa u Sloveniji, vraćamo jedno vreme. Ja sam na ulicama Ljubljane dobijala cveće, u palati Tivoli 10 minuti je bio aplauz kad sam se pojavila sa korpom i rekla gde ste Ljubljančani moji. Zato danas ne mogu da se osvestim od svega ovoga što se dešava. Ja namerno vraćam na tu temu, jer ona toliko prisutna u mom životu ovog momenta i ovih dana, ovog zbivanja, da stvarno ne mogu da se oslobodim toga uopšte. Ja sam opet u Bolji život ušla posle 50. epizode. Veliki izazov za jednog glumca da se pojavi onda kada je već sve gotovo, kad je osvojeno sve. I sad dozvolite sebi da ne budete dobri. Ne bi smela to da mi se, kao što se nije ni desi. A činilo se, ovo nije kurtoazija, kao da ste bili prisutni od prve epizode. Vaša hvala, lep kompliment. Kao u Pozorištu u kući. Gospođo Radmila, sada kada sabiramo i oduzimamo sve ono što se događalo u vašoj karijeri i svo to silno iskustvo, ko je u vašem životnom i na vašem životnom putu i profesionalnoj karijeri ostavio najviše traga? Ko od reditelja, ko od profesora, predavača, kolega, ko? Ja lično imam jedan fini odnos sa mojim kolegama. Ja poštujem svačiji rad. Meni možda se ne sviđa neko kao čovek, ali ono što radi, ja to duboko cenim, onda kad to dobro radi. Bora Mihajlović, profesor naš svih glumaca iz Kruševca, ja i danas igram onako kako me je Bora Mihajlović naučila. I mislim nepogrešivo. Naš glumački posao, oko i uvo. Ja nekada, možda i u Majka Vuki, Živadinki, svim likovima, Violeti i tako dalje, svim tim likovima sam dodala sve naše strine, tetke, možda i neke slučajne prolaznice koje je meni tog momenta bila interesantna da je prenesem na ekran. Naša sagovornica je naša poznata glumica Radmila Savićević. Gospođo Radmila, nadam se da neću biti mnogo indiskretan, sem toga i vi ste sentimentalno evocirali uspomene na neke svoje likove i događanje u vašem životu. Šta vam je gluma donela, šta ste s glumom dobili, a da li ste pak nešto možda i izgubili? Kako sada živite, kako živi glumica Radmila Savićević kada dođe kući, koga voli? Da vam kažem, ja sve što sam stekla u životu, a ništa nisam stekla materijalno, sa velikom mukom i sa velikim radom. Šta da vam kažem,
kad se svedu računi, kad se nekako dođe do kraja, gde si, šta si bio, šta si uradio, ispada sem aplauza ništa. Ali stvarno ništa. U ovim teškim vremenima, loše da o tome govorim, ali da sam tamo u nekoj Nemačkoj prala sudove, ne samo ja, jedna čitava generacija glumaca, gde bi nam bio kraj nego ovo što smo radili. Tužno je to što kažem, ali je tako. Nekada, kad smo bili mladi, pa kad sednemo posle završene predstave i kažemo 10 komada i punu korpu hleba. Mi smo došli na isto to vreme, nažalost, danas. Ja ne žalim što je to tako. Stvarno ne žalim. Samo da bude mir. Samo rata da ne bude. Samo rata da ne bude. Znate, moja profesija reč. Neke ljude će ubiti reč. Znate kako kaže Miljković, ubi ga prejaka reč. Ali stekao se utisak da ste vi vašim izgovorenim rečima naprotiv lečili ljude i da to i sada činite. Smeh je zdravlje. Smeh je radost. Oni ljudi koji znaju da se smeje, da se raduju, to su najsrećniji ljudi. Ja sam bila siroto dete. Ja sam iz jedne sirotinske, radničke porodice izašla. Ali u našoj kući je bilo smeha. I onda kad nismo imali, smo se smejali i pevali. I to je dobro. Jesu to onda vaši roditelji, vaše porodice shvatili? Nekada je to bilo, a i sada je u nekim patrijarhalnim sredinama prokuženo zanimanje. Pa više nije tako. Mislim da tako nije. Sad je to ipak malo drugčije, sad se to drugčije smatra, sad je to... Postoji fakultet dramskih umetnosti koji je ravnopravan sa svim fakultetima. To su sad fini, divni, mladi ljudi, obrazovani koji... Akademija daje jedno posebno obrazovanje, glumačko, to je lepo. Ono što smo i morali kroz rad da stičemo godinama, to oni dobijaju na početku svoje karijere. Pa eto, na taj način se približavamo Evropi i u redu je to da glumci budu tako obrazovani da tako mladi ljudi kreću u taj posao danas. Gospođo Radmila, hvala vam puno na ovom razgovoru. Dođite nam ponovo u Vrnjačku banju, ma sa kojom predstavom. Štete što nije televizija, pa da naši gledaoci su imali bar za kratko priliku da vide i tu suzu koja je zaiskrila u vašem oku. Vaš današnji sagovornik, odnosno večerašnji, to pamti još iz jednog razgovora sa doajenom naše drame, kada se slično nešto desilo Aleksandrom Acom, Žakom Popovićem. Hvala vam još jednom, srećan put. Ne zaboravite nikada malu, ali vama dragu Vrnjačku banju. Nikada. Ja pozdravim sve Vrnčane, pozdravim ih da se uvek ovako lepo sretamo. Ja sam zadovoljna, divna, ja sam zadovoljna, ja sam uvek pričala o toj letnjoj pozorici. Danas mi je srce puno, bilo je puno. Glumci to neki iz Beograda ne znaju, ali ja vrlo dobro znam ovu publiku, poznajem ovaj mentalitet ljudi i drago mi je, uvek se lepo i ljudski predivno osjećam u Vrnjačkoj banji. A gostovali ste sa Vlasti Branislava Nušića u režiji Petra Zeca. Mi vam želimo da ostanete na glumačkom prestolu Vlasti. Hvala lepo, ja trajem, a ja sam tvrdo rešila da uđem u 21. vek. Ja još imam vremena da dođem u Vrnjačku banju. Naravno, svi moji putevi vode preko Stalaća. Stalaća je jedan železnički čvor vrlo bitan u mom životu. Smeh je zdravlje. Smeh je radost. Oni ljudi koji znaju da se smeje, da se raduju, to su najsrećniji ljudi. Najveći kompliment za mene kažu: majka Vuko, divno si igrala u Živa Dinku. Ja nikad nisam bila zadovoljna sa onim, uvijek sam mislila da mogu više. To je nekako i nešto što je pozitivno u mom poslu.
ali ja drugče ne mogu. Ja sam se zato i opredelila za ovaj posao. Baš zato što mislim da sam i htela i želela baš do ovoga da dođem, o čemu sad vi govorite. I ako je tako kako vi kažete, kako vi to željate, ja sam postigla sve u pozorištu. Još uvijek je pozorište za mene tajna, ali vi evo potvrđujete neku tezu koju moje nije bila uzaludna što sam ovako radila. Nekada, kad smo bili mladi, pa kad sednemo posle završene predstave, kažemo 10 komada i punu korpu hleba. Mi smo došli na isto to vreme, nažalost, danas. Ja ne žalim što je to tako. Tužno je to što kažem, ali je tako. Kad se svedu računi, kad se nekako dođe do kraja, gde si, šta si bio, šta si uradio, ispada sem aplauza ništa, ali stvarno ništa. Evo, bolji život je prestao, sad ćemo ga sami stvarati. Ja trajem, to nije slučajno, verujte mi, ali kad se vratim unazad, moj život vredi za 5 života, ne za 1. I to je najlepše nešto što je u mom životu i što se stekla.